su se onda izdeli. Gde si kve? Gde lađo? Ha? Njiho. Šta je smijedan te, brad? Daj, vodite kuću, pitu, ma šta što je bilo? Opet nešto plaću, ne kuka. Ma, brad. Hvala. Ajde, da. U, kakav te. Njiho, aj, žlučinaš, da šta učiti? Dakle, vodite. Pazi na pul. Vodite. A što ću? Little Boris i Grandmother. Ajmo bre. Vodili smo 12, 10 i pobedili smo 15 i 12. Probaj. To, to je za žandeljere, to. Bravo, Bane. Uja. Bravo. Polako, polako, nema kazna kako se s loptu vidio. Dobar. 10 cijah, majte. Čuje. Ruku udi. Ušla. Dva, koki. 10, 8, majte. Šutire. Na mjesto. Ako oni pobede, isto moramo. To je isto. Zašto je išlo? Ovo je na taj zbun otišla bi u polje. E, uvek kad to igramo do ovamo. Kad gledam zale. I Čoki! 11. 11. 12. Kućka. 13. Ne mogu ništa, držim ga za ruku. Samo za kurac da gledam. 14. Samo za kitu da gledam. A igrat ćemo Bore, aj ti jedu protiv njih. Bravo. Bane! Opto! Da, da, da! Pa ništa, pa sam rekao ništa. Ja stavljam luku od točko. Morabi ga i sad. Ti si je izbio. Ti si je bacio ovako. Nisi zadnji bacio. Pa svi su videli. A? On ti pustio ruku, ti izbacio avu. Dobre. Koš vam fali, žuk. Bravo. Sad oni bokri. Vidio, ono što je bravo. Bravo. Pa on je već bio ovo što je izgubili. Idi iz... Osam, brate! Osam! Hajde pa ti tamo piće jer vidim. Osam, evo kaže mi ti. Deset, osam! Dao se na pet dvojki. Imao mi kosmo, da? Nije niko dao. Osam, imaju osam. Imaju osam, imate osam. Evo osam, igraju. Imaju mići osam. Imaju dali posle jedan koš, jesu? Ajde, osam, ajde. Posle trojke dao koš. Zar je bitno 14-8, ne mogu istići. Jesu dali osam? Ne. Dobro, i Anđelo kaže da je. Anđelo! Koki, došaj. Ti štiri, ajde sam. Bravo. Ajde, idem sam, jedan ću ti vikati. Ajde, idem sam, ajde. Ajde, bate. Samo odbrani. Boro, izvana, izvana čuvaš žuto kad dođe pod kod, pustiš ga meni. Ajde. Ajde. Bravo. Tu zmija koja skače. Treba ima 2 metra žila. Zmigulji se. Poskok. Ajde. Kutka. Vršao tanak. Ništa ja. Boga ima svađu, to je da ja pravi sportaš, ali ne iskrajaš. Uđe u školku i da sve što si vidi. I ode u njegov dupa. Ispala ti iskustio. Ispala ti ovo. Lako je bilo. Dobro je. Ko si desno ukrilo? Ne, ne, ne. Ne bi ja to radio. To je kao da se mi pihlo. Ajmo, prvo. Mogu. Šta je ovo, jebote živ. Dobro je, dobro, idi tamo. Sad jaraš? A da, ovo krasti, brate, peče sam. Koliko je? Ajde. Koliko? Šest. Malo digi tu. Ništa. Šta je bro, jebote? Ja. A on. Što mi je učio?
Šta je ovaj? Uj, da već su kod dupe, jer sam je pimpo. Sjam. Ba, sviđa ovaj. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ti, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Mater, položi. Koji je rezultat? 7-2. Puno je izvojiti, da se da, da. 8-2. 8-2, dobro. Ja mogu se? Ništa, Boro, nema pošle da. Nema se ne pošle. Pisa, pisa, šta? Boro, vidi klop. 9-2. Pusti Anđela na šut. Pusti Anđela na šut, čovječe. Pusti se na šut. Pa nisi branan, tamo te za šut. Šta je ovo? Dok sam obilazio njegovo koleno, ubacim još sam sebi u ruku. 23. To je ta pozicija, ajde. Bravo! Ajde, drugačije, šta? Ajde, koga si ti dupio? Koji joć? Nek' igra fića sam dupio. Ajde, Bora, ti i Anđelo protiv njih. Ajde, kod mi je. Odmori, ajde, ja ću da mi odvesimo. Ajde, bačaj za lop. Ajde, ti mi kjedan. Ajde, ajde. Ne mogu da se ljudiš, ja ti mogu da... Ne znam, nema već što ja ne mogu, ja ne mogu odmah odigrati, ti samo... Ja da čuvam, ne mogu nikom. Ja ti krasto ima već. Ja ću pošeći, stavio. Ja da stavim brzi, tako sam je to grebe, bre, alo. Ti čuj, tako ću ima, kako bi da mogu. Dobro. Ajde, može. Kaži kad može. Ajde. Jebi, bio sam je u alo. Nema, i neko se istošao, kako je rekao. Krenem, neko, neko je bolje. Hoću ja sljedeću. Pa s kim ima? Evo, Žukića sam. Znam, ali igramo mi muškarci, pusti nas, posle ćeš igrati ti. Mi smo svarači. Pa nismo svarači, ne igramo. O, jebe, ti ima! Trija. Bravo, Bane, četiri, ovo. Ulode dva. Ko je dva? Ko je? Nije ovo. Koliko je? Znači ovdje, znači ovdje je dva. Bečice. Ne, ovo, viš li ovdje? A, ovo, pa što mi je ova, okej. Okay. Jer ti to mi je ovo, nema veze. Šest.
Ćao je dva. Da. Pa, ćao. Šest. Jebem te, Filipe, usta te jebem. Čuj me. Zove se dimna. Dobra. Ovo je sve. U, šta je s ovim skočkom? Dobra, ajdi. Prikaj. Šest, pet. Ajdi, ti. Evo ga. Pi, evo te, bane, pa čuje, pa svi će ti daje dvojke, šulde na pet, ne. Pa ušte mi šuto, jebo te. Kao i sad. Ko ruke mi šuta sve vreme, brate, šta mogu? I sam više od njega, ne mogu skočiti. Koliko rezultat? Samo što su se telo. Kao, odgurno sam na svojom težinom. Dobro, znam, kažem to što ne zbiram, ja tu gledam. Ti pomenaš se u bloku? Ne, ti si me pukao i ja sam... Ja se... Ja sam pitao ovo isto od mene. Koliko rezultat? Jedan za njih, da. 8-7. Ajme. Jebila mamu, kako izađe. A ovo, ovo izašli iz koša. Da, šta mi ko sviđa? Dupla, dupla, dupla. To je to što je. A ne znam šta je duplo. Daj mi, daj, baci mi loptu. Neko te i odmah. Hop, hop. Ajde, vatio sam loptu, vatio sam loptu. Ajde. A ne vataš je. Ajde, odaj mi, šta si radio? Nemoj da je vataš sa mnom. Jednom je uzim. Sad ti si kad je prišao opet. Da. Kad ti baci, bate jednom rukom, brate. Uhvati je, ne, uhvati je iz dve, ali nemoj da je tako. Uhvati je kada ovdje. Dobro, ajde, šta treba da uradim? Prvo korak. Kako kad može? To tapneš, matore, i kreneš, ali ti si... Kad jednom tapneš, nema vatanja pa tapkanja. Evo, cez. Čuti, bre! O, čuti, završi, brate. Bravo. Ne, to sad. Zeti, zeti. Jebem ti duplu! Ej, jebem ti! Ali moguće ovo! Gde sto sam? Jebote, zice romantik! Prti, sve! Da priđeš! Ostavi nas pa prosto! Svaki jebem mater, pada u ruke ti pada! Sami, idi sam! Ajmo! Uj, ajmo! Pa važi. Ali ki? Ajde, ajde. Gdje ste? Pa važi. Ne možeš ga zavijet, zavijet i zavijet. Ne bi ga. Pa važi. Gdje bra, ja se sklanjam kada neću biti. Za jednu. Pa pogazi, brate, bit će volu. 9-8 za njih. 10-9. Ajde, probaj ti na ulaz, neću bane to. Baci. Au, bane, mamu joj! Pa bacio sam šta! Ljuki, daj koš nekako. Kažeš, probaj tvoj ulaz, zaprobaj ti kažeš, daj koš. Ajde, baci. Ne možem uzeti slotku, niti ništa, jebati. Viki, nemam 70% mišića, mogu skačem, nisi lud. 70% mišića, nemam 70%. Pa dobro, brate, si lud, ja ne vidiš, si lud. Ja moram te živote, jebati. Ti ga stopaj! Čavaj, pje! Ajde. Čuvaj ga! Ti stojiš i čekaj. Zato što se iznervio. 12, 12. 11, dva razlike. Onaj kad sam išao na ulaz, dao sam koš. Bilo je 10-9, ja nikiš jednu trojku. Daj, dao sam sad koš ovaj kad sam skošao. Koliko je? 12-9. Sad je on dao. Da se kreću. Šta je znači? Znači, čim da faulira čovjek. Ne faula. Ne znamo, ja sam u duru. Daj koš, jebem ti, invalida, da ti jebem. Kako je klote za NBA jedniče? Uplašim se od Jelena. Znam, Bane, ja jedem ovom vatu. Niki je izbio. Svi da džekš.
Daj. Ko je žuti, ja stojim pred tebe u bloku. On staje, ja ću graditi ovako. Ne počni se greške! Koliko? 15 sad, 15. Daj, brate, nisam šutno lopte da me faulirao frajer nije. Ja ga pustim 10 lopte. Frajer, kad god idem, udarim. Ovako, nisam ni bilo da mi je jasno. Nisi, ako pa puci faul napravi. A ko je dao 9 koševa? Nebitno je faul. Ko je dao, samo te pitan, 9 koševa? Nebitno, bilo ti, ne možeš faul, koš faul. Tvoj igrač je zakazao i to je to. Nebitno, kažem samo, nisam jednu loptu sitnu čistu da nije bio faul. A ti si rekao da ti si navikao da te faulira. Da, je, okej, kažem samo. Boga, nemoj se buniš. Ne buniš. Ja te dva dana nisam faulirao, baš od toga ne volim. Da. Ajde. Nijedan faul nije ja, sam znaš. Samo se hitne mlaka, ti on mene napada, ništa nisam rekao. Pa šta drugo da ti radim, teba ga zašto? Pa neka, to ti priču. 80% šutira sam, sam šutira. Šta da ti radim, brate, kad si više od mene metara? Ne možeš, mani, ti si hetik. Iako imaš taj ulaz, jedan prodor, znaš da prođeš. Kad se zagradi, ovako, samo mi je bacaj. Tako mi je bacaj. Bravo, Žutana! Tako mi bacaj lopu. Ja ne znam, da bih nekako ne znam. Ajde, dobro! Evo ga sanca! Što beš izbio se sam? Vratili su nam manje, ne? Iza! Bravo! Zna! Si rekao o! Daj žutom tamo, ajde. Dobro, ništa nisam rekao ni faul. Dodaj samo ono. Pao si, te vreću igram, pao si. Daj žutom, ajde. Ajde, dobro, dobro. Sviče šekam što se nabu u ovo je. Ajde. Ti igra kad se nabu u ovo. Bog se vodno najmo da loptu. Idi sam, ne vidiš. Prije zašto. Znači, od svega što ne dođe, ne dođe. To mi nije jasno. Školski, školski sam prošao. A nije, zavrno si. O da, to je, zato što sam... Ili od table je položiš, taj se kucira. Jedem gol. Ja, to si pravo, to je to. Jedem gol, mora. Ajde. Ide dvojka za poravnanje. Evo je. Evo je. Evo je.
Išao njeno gome. Pa tu zrešava. Ja sam pomoć. E, kako je trčao, razumeš, zatvoram za noge kako je trčao. Meni je bilo ovde, brati, on... I onda nogo. Ja bi ja da je njenu nogu. Ne, namerno, ali kao da je. 9 cijel. Trčao, uporam ispod noge. Šutiš jedno. Šutim. Urem ti se mi bi... Urem ti se bilo to. Jo, ja sam se uspao. Dobre, ajde. Nismo spavali to kad ste vidi. Jebe mi to, mati što nisi šutirao. Bila mi ovdje. Osim. Ne, ne, ne. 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 Bravo! 1-0. Za koga, Boro? Da li 10, meni? Opa, dvojka! 21 za nas. Tako, Boro, juče, bam, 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 3 do 1, čao. Bravo! Dvojka, sine, možda tu sere. Igraj na Anđela, mam. Šut, šut! Moj ga šku rad, sad je pošao ovo. 12, 12. 12, 12, ajde. Fiče, 14. Ajde, može. Čolak, što ti ne znaš trojke, makar ustat te jebe. Bolje Fiče od Čolaka, i hajde. Ovo dalje. Ja ne sam skočio, on je gurno. Imaš nešto? Ja to slažem s tim bolje. Ne možda skočiš gurno. Tako je.
Vidi ovo! Sam! Dobre, da. Ajde. Nemoj, pa išli sam. Da si da meni preseko bi. Ajmo, čolak, legendo! Ne se posvi do ja, da ga ne... Ajmo, čoki, legendo! Basketa! Vidim one tvoje ulaze, pa valjda će ući 2-3. Sve sinoć oni bore protiv Jacksa i Miljkovića. To juče bilo. Čoki ubo 10 poena. Najbolje. Tu samo bude vode. Pa bane, jebi se bre. Kakav je ovo čovjek, ljudi. Ja ne vjerujem. Sve moj potis. Ja ne vjerujem da ti postoji. Baci. Vidio se pa, ja ti vidim. Ja ne znam da ti postoji. Ne znam čime sam zaslužio ovakvog saigrača. Loše su trejdovali. Vremena donose sve mu razine. Loša procena menadžera. Miki, koliko još igra? Ovo igramo i ovo. Mada ne bi tu bilo razlike, igram s minom na stole. Vidim da pa Miša uvodila bi neku preko. Vidi. Bale je promašaj na draftu, najveći. Bio je treći pik na draftu. Pa uzmi peški. Ajde, bože. Izmeš šta hoćeš, može da šutne. Jebe ti be! Čekaj, žuti. Je, daj. Uvatio bi jebo. Pa ti žuti isto kono malo pre meni. Ne, prešao je preko. On se sad u juzu loptu. Nema se ba. Ne, ti si prešao preko nje. Pa prešao stao jebo ti. Pala lupta ovo. I tamo na skok. Ajde, ću. Opet dvojka. Ajde bre, žutki jebote, faul. Onda praviš faul i u napadu i odmah, to mu priča. Miki, objasni moj. Ali dobro ima pravo, žutki faul. Nemo ga to da radi. Ali mu ima pravo, što mi ne radi. Blok, praviš faul. Znam da ima, nego nema potrebe. Pa znam, ali traži faul, čemu sad priča, meni sad ne igra košarka. Kažeš faul, mi odamo faul. Ne mogu mi ja reći šta da radi, nisam ni vidio šta je radi. Ili kutio me dok ja idem za to. Pa znam, pa tražiš faul, ne mogu. Idemo dalje. Što se vi delajte, ljudi, koji mi je kuo? Ti da stereš. Ja krenuo. Ja sam krenuo, rekao, ne vidim. Okej, okay, ajde, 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 ne bi pao. Jo, ima priču kako ja, sad ću. Ne, ja sam dobro i to je tajno. Zeba igru 30 minuta. Kažu se faul, vaša lopta, idemo dalje. Bude Babić, će rađe biti treći put, kada je faul. Jebo! Miki te odumo. Jebe se. Jebe, šta je ovo? Ti si Bane. Ko je lopta? On, vidio sam. Ti si pati. Vredo sam u rapi, mi volim ovo ono. Žuti, žuti. On uvek kaže da ti je sam znaš. Ko kaže, ovu bi mi kaže da jesam. Dvaje smo ti tri put ispravljali kod auto. Ajde. Žuti, to je način. Pa za tebe sam sine izmislio poštenje. Ogrom. U svemu, u svemu. Ajde. Vidio sam uzeti, kako su naš pare.
Daći se! Nisi vidi kako to se prestaje. Ne brim se ti za moje prešlje. Ja igramo prema svađa. Možda si igra bez svađa. Smara. Ba ja. Pa druži ti. Ovi smara, nema problem nijedan dok on ne uđe u igru. Hajde, hodi. Čekaj, brate, ja smarao, daj da igramo. Evo te, ne hvataš ovo. Ja čutim, aj. Ti prvi jedan prigovarac, ne vidite što govori. Ma da mu kaže, ne me hvataš. Pa to je što je mi. I od toga je sve počelo ono retardira, ne možeš da kaže, izvini. Pa ovo što te uhvat imam pravo, to pao. Nemaš ti igraš ovo, igraš pa šta? Opa, ne igraš opa, pa šta? Igraš opa, pa imam pravo ti imati za ruke, da te li traži pao, šta? Dok si ga otvoren u nijednem, pa mogu ti traži pao, šta je problem? Pa to pao, igraš, evo ti pao, šta je problem? Pa sve mi prokopa bez veze. Pa kada je pao, put put ne. Eta, hvata me u napad. Ja, Ej, jebi ga. Beži me skakci s ovim. Pa, dva. Ej, jebi ga. Ej, jel dva dva malih i velik? Mali, te hoće. Šta svađaju se 10 minuta? Pa su samo rekao Save, taj normalni, šta me hvataš? A rekao si mu jednom, tražiš mu dva i on je počeo se deret, tu je on meni izdavirao. Ja sam mu samo rekao, on je počeo se deret. Ja sam krenuo, rekao, šta ti meni mogu da te uhvati? Pa u pravu je. Nisam se ja drao, ja znam da nisam. Evo ovdje, ko je prvi krenuo s deretom? Piću, ko je prvi krenuo s deretom? Vanja žuti. Žuti, kada sam u Kenji. Eto, vidiš, ne, žuti je pošten, on nije, ja sam. Naravno, ja sam. Ja sam. Žuti jebote, ako pet ljudi kaže da si ti prvi krenuo. Ne, ja sam, žuti je. Pa ti si u pravu, ali pusti ga, ne kradi šta on. Ne, žuti jeste smarač, ali Bane žešće smara s tim Martinom. Treba, ali to je... Pa dobro, traži faul! Da, nego smara igru, to... Pa šta da radiš, ja faul svaki minut. Nema potrebe u napadu tvom da ti mene hvataš za jedan pilot, ja pričam. Čuti mu, Bane igre, kako to igre? Zato što me ti ne... Znaš te on debil? Zato što me ubijaš u mozak, ti mogu da igram, brat. Rekao smo to... Sada mi izvedeli mi Mikić priču s kojim igram i on prikladu. Punim se to plaća. Ajde. Ti si nešto zagrao. Jesam, idio, tamo da te usta. Ajde, ajde, ne dobijemo sad ove 15 stvari. Zalepi se sad. Može, meni se zalepio za lobanje. Sad imamo tako. Ja ti 80, 0, ajmo. Idem okolo, prepreb, džakov, ko? Kventor. Pa nisi, ti nisi, ti, tamo ti. Ne treba okolo, ne pojedem sad. Ajde, bebe. Pa vidiš da skačem preko ovo, da ne padnem, da se ne polomim, da prošlo ovo da ude. Oko, vidio da ne sviđi. Ajde, ajde. Daj mi loptu, bre. Izvedi, ajde, baci. Ja ću ti migam, upiše me ovdje. Pa druže, pričaš non stop o fair play! Vidim da sam napušao na ovo! Gdje se treba duha lopta? Sada ti ovam dopšu u stranu, ti moja stvar nije. Vidiš te re, pa kad god lopta, potiš to nije, ovo sam se ugljeno ovo potiš. Aj, oj, bože, šta je ovo? Znaš kad bi ja išao za tu loptu, kad bi vidio da si ti malo nispo lomio preko kese, nikad. Sam pričaš o fair play u poštenju. Pošta, pošta, ajmo. Stoji dva. Ja nikom ništa ne lažem, ne kradim kako da mogu. Ajde, nije, pojem da to. Kako da mogu? Ruki, ja igram o prema smara. To sam živ. Ja sam tako. Zed. To radi mi napad. Ali ovo nije fair play. Lopovi, kad je priđu, mogu sam biti šamara. Ali ovo nije fair play što si uradio. Jer vidiš da ja sam ovo kašao. To ću mi objasniš moja, ja bi ti vratio neko. Pa ne. Ja sam dao ko što smiješ. Ali ti ne znaš, ti si nemaš koji idiot, meni je smiješno. Mani me. Smiješno mi, ja se nasmoji ću. Mani me. Petri, hajmo dalje, Petri za nas, čutaj. Ćao, Miki! Čolak pojavi se. 7-2. Koliko je? 7-2. Izađi, žuti na njega. 7-3. Žuti! Izvin. 9-3. Tebra li da daje 3 za rebu? I kako ti smratimo? Šta je stao tamo? 10-3. Nisi možda. 11-3. Da imam, brate, 20 kg. Da li si stao trenerim? Pusti! Slušaj, pazna, nema ovo, oči što bi negdje ti ide, nema njega. Ajde. Ubiđe dvosi.
Ništa, mane! Bez faula. Bez, važno. 24, stati svići. Ej, ja mogu, pa najmi niže. Bez faula. Bez faula. Nema veze, dao, dao. Ja ću, ja. Igri sam bez faula. Nema građenja. Ja i ti svi isto gradimo, ali tako ne radimo. Ja sam nema ni kako. Ja sam gurno, ja sam pošteno. Hajde, daj igraj. Igrajte, daj bre, nisam tražio. Ja sam gurno, sam te jebote šta. Ja sam što tebe gurno. Pa ako smo uleteli za loptu, ovako sam im uskočio. Ima pravo. Pa dobro, ali faul. Ima pravo. Ovako sam uradio, ja sam leđa. Šutio sam ovako uradio rukom. Ne sam im majdan. Pa nije uradio tako. Ne možda kažem da uradio tako, u skoku ga ovako. E, u skoku ovako. Nije, u skoku nije. Ne, žuti mi ne znam kuro ovako. Evo, žuti je vidio. Kako stoji? 14, 17. 13. 14. Bravo, bravo. Bravo. Ajde. Eto, šta je značila ta faca? Samo je prevedi, Bore, i to je to. Da, reci. Ja zlopim. Ajde. Ajde. Ostani kod Bora. Ja ću Anđela čuvati. Ne, Bora. Ajde. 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 Nemo skaš njesto. Da. Zvame ovo. Čuvaj Bora. Čekaj. Nema veze. Da je. Da je, da. Ajde, svoji železnika. Ubio ovdje. Vini, da. Ovo je novo. Ovo je odreća. Ovo je odreća. Postiga ovdje! Postiga, ajde! Kaka sam ja krem bio. Bane, najjači! Može, pa ti. Sam. Aj, Baki! Ovdje ovo jeba. Ništa, Baki, joj! Ujebem te, ja! Ovdje će ući štreći. Ja sam! Ajde. Ajde. Može. Bravo, Bane, 3-2. Vido, Viki, znaš kada bi rekao zna digao, Bane? Ne, ali... 4-2. Ima sve tako ima to. Hoće li, Bane? Ostatno... Oj! Bravo. Što sad ne vičeš, bravo. Ja kažem bravo, bar oni celo vreme konje. Konjino. Še je zvaš? Ne, samo počinu. Sad ću mi ovo. Sam si. Maš. Evo. Evo. Ne možemo vodo poti. Mekana ruka, Andrija. Neka na ruka. Židaj! Nema veze. Aj, Bane. Aj. 7-2, 7-0-7. Kod Bore. Aj, ti ja. Ja ću vam. Šutire, slobno. Jao. Bravo, ekipa se. Aj, žveti. Osim da može. Pa da te, ali ga su do 10. Da. Aj. Ti. Pusti ga, tu ponudimo dvojicu. Ponuđim.
Tako je. Koliko je? 9-2. 9-2. A ne! Ti. Bravo. Nema veze, bravo. Samo Dino. Patike, da će se lipsi zabaviti. Dobro je da nisi skaka, nisam mogao bre. Ajmo bre, 10-3. Gdje on je da lakom? Ajmo, sad ću. Ponudimo šut, neće dati već. Ponudimo opet šut. 6-6. Nema veliki. Ajmo, Bane. Alo. Dobro je, Bane. Evo tvoje, linija dvoj. Gdje je to? Pusti ga, pade na šut. Igrema lige. Ponudimo šut, vale. Probaj. Iga ne može jedan da se odbije u vremenu. Pa mora dati jednu dvojku. Sam. Sad oni... Gdje nam šest. Ajde. Sam. Bravo. 12. 12. Šta je ovo jebote? Šta je ovo? Jebote. Sami smo izgubili partiju. Još jedan. Ovo tek na pol. Ajde. Ne, Miki, ja kad krenem u problemu smo. Daj za lopu. Gotovo? Kraj? Ovo je kraj jebote, nisam se nije... Ali ja više u pola pate, majke, nisam ni seo. Evo za lopu. A znate što ste se sastavili 15 minuta malo pre? Pazi! Evo bane, pet minuta. Čuvaj, znači, fiću čuvaj. Daj lopu, izvodi. Nije, sami sam se vedeli. Samo odvrlo sam, malo. Dobro. Hoću. Kad vidiš da možeš da pobiđeš sviću, obiđeš pa probaš ona tvoj ulaz. Šutiraš kad sam ja, bliže košu, a žuti iza leđa. Kad je žuti bliže košu, ja iza leđa, tada šutiraš. Kad sam ja ovako, on iza, onda šutiraš. Hajde, vaša lopta. Opet sad je to lopta. Ostan sad po žuti. Ako te prođe, ja ću prođeš. Ti samo digni ruke bez pala. Prvi pobiđa. Aj, baci je tu. Pal važi, ušla. Ne dam ja, ne brini, to sam ja vežba godinama. Koliko je ljudi? Sam ima crni sako ima od udara, da. Kad prođe, odi, poprediš. 2-0. Zađi pre žutog. Aj, bar. Ne mogu kad me polako, kako?
Uj, jebate! Daj, koš! Jebem te, uskak te ide, bre! Pogodi ti! Jebem te, košar! A ti zicer omašiš! Ali ti kao omašat ništa nekako! A bane, drugo sam ja, ja ti ih pravim! Ti omašiš! Vidi ovo! Govno, mrtvo, bre, izdađi! Sada ideš u kad je van. Koliko je? Kad je van, ja ga uzimam nekako. 2-2. 2-2. Kad te prođe, ja ga uzimam. A ti ideš u 2. Da klubada. Ja. Da, ja sam se ja obadao, treći. Zomio, kresko da se van. Vane, možda sad ću sviđu. Daj me, jebe. 4-2. Jooo! Bati, aj, jebi, naš. Igo bi da nema ovo kurca! A jebi ga da nema. Pet, dva. Ja sam zapisan, ko je tade? Neka lik manje, tebra. On je meni imao, treba nam brati jednu bloku. Da, imao sretnu bloku. Jesi vidio kad sam se pomenuo? Kad si ispucao su mene, otvorio se u pike van. Otvorio se u pike van, šta hoćeš? Udari su me dva put po ruci. On je mene naboj, zato sam ja tebe, ovdje me naboj. Šta sam ja pred njega rekao faul? I bi te... Dobro, okej. Što nisi rekao? Pa nikakav problem. Nabo me u jaja i ovdje. Ja ti ne tražim te faulova, ti tražiš faul od Baneta, zašto sam ja ovdje loptu? Dao, kože. Ne, nego sam omašio zbog njega, ti ne razumeš, zbog njega sam... Ne, ovo je posle promašaja, bilo u lopu tad je bilo pao. Nego sam pao i tek onda sam tražio. Nabo me ovde dok sam šutirao, ovde me nabo pao, ovako. Daj, daj, daj. Ne, ovo kutim. Ne, vaš u lopu, daj. Si me nabo ovde, samo me ne bilo. Daj, daj, bre. Nabo me, nabo. Znamo, traži odmah. Ti, ja uvati lopu, dao koš, ti vi ćeš pao. A kad sam pao, onda sam tražio. Pao, dole. Kad sam pao, nogama dole. Kad sam se dočekao, onda sam... Hvala, nemam problema. Ja i ti bi to, odmah. Vane, ne vidim da je tu. Ne, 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 šupite. Nemoj da prilaziš više. Ko bale to ima? Ja ti da čuva. Koji bale duže, tebi nisam udario ni jedno. Hvala Bogu, bilo bi strašno ti bilo da ovaj. Sada, pa nije pojenta udarati, nego spustiti se u kolenju i ići se na tebe od 3 metra. Dobro, imamo prilaziš. Šta je to da ti igrajte kako nema partija, šta je 5-3? Mama, 20, svađi. Nije tečko lupo, lupo da ga pojma, to ne postiga. Ja sam gore i šta sam imao sa ovlađenom. On se sve punjao, gledaj pa ovo ne, odmah tu. A pomijan, odmah tu.